A nastavljamo sa tom loptom. Jedna lopta, jedno prvenstvo, 16 reprezentacija, 4 grupe, 2 države. Sve nas to očekuje za 2 dana, 27. juna, kada počinje Evropsko prvenstvo u košarci za žene. Utakmice će se igrati u Letoniji i Srbiji u 4 arene. Beogradu, Nišu, kao što ste vidjeli, Zrenjaninu i u Rigi u Letoniji. U Šark areni 7. jula biće i finale. O tome, ali i drugim temama u vezi sa košarkom, razgovaramo sa direktorom Šark arene, Goranom Grbovićem, ali nekadašnjim kapitenom košarkaškog kluba Partizan i naravno nekadašnji reprezentativac SFRJ. Dobro nam došli. Sve smo rekli. Ali evo, krećemo od ovog najaktuelnijeg. Dakle, očekuje nas Evropsko prvenstvo za žene. Srbija u grupi Rusija, je li tako, Belorusija, Belgija, grupa D. Koji je najteži protivnik? Rusija do sada ima 8 medalja s Evropskog prvenstva, a Srbija jednu zlatu iz 2015. Da li možda Rusija? Pa, Rusija svakako je to jedan od kandidata za osvajanje. Ima više, u stvari. Međutim, pozivajući Marini Rad, u stvari pratići Marinu, svi mi normalno znamo da se ona nikad ne predaje, niti te devojke kojima usadila taj pobednički mentalitet. Tako da ni protiv jedne reprezentacije neće biti lako. Međutim, to je takav turnir korak po korak sada kad dođete do neke situacije da zagrabite medalju, da bi uzeti bliže medalji, sve veći adrenalin, a to Marina zna da kontroliše. Jeste Marina jedan od aduta Srbije. Šta su još aduti Srbije? Aduti Srbije su... Ja uvek govorim o košarci, onako, nisam objektivan. Aduti Srbije su istorija, tradicija i to što mi zaista volimo košarku. Taj način na koje naše devojke igraju i to što je Marina probudila u njima je specifičan za našu naciju. Mislim, to je sport, jeste jedan od elitističkih blokova jedne države, znači sastoji se od toga da se najbolji sastaju sa najboljima za neku olimpijsku ili, da kažemo, zlatnu medalju. Tako da taj deo te sportske inteligencije, socijalne inteligencije koju imamo, mi to prenosimo na teren. Mi čak pobeđujemo i reprezentacije koje su jače od nas na papiru praktično ili po igračima, to se dešava i u ženskom i muškom sportu. Ali taj deo, kažem, sportske inteligencije koje mi primenjujemo je zaista nadrealan. Pa mi smo odavno predmet izučavanja ozbiljnih instituta, kako ovako mala zemlja da ima ovakve šampione. Pa evo, vaterpolisti, pogledajte, košarkašice, košarkaši, rukometaši, odbojkaši. Evo, recimo, rukomet poslednje sa mladom reprezentacijom koja prolazi kroz proces renoviranja, da kažem, što je najteže u sportu. Inače, ta smena generacija, mi se plasiramo, odemo dalje. Ali to je srce, volja i jedna inteligencija posebnog tipa. Da li ste mi upravo odgovor na moje sledeće pitanje, gde je ženska košarka u Srbiji danas, upravo ste to i rekli. Dakle, čuli smo gde će se sve održavati, gde će sve biti utakmice. Reprezentacija Srbije igraće u Zrenjaninu, koji je takođe spreman, a 7. jula očekuje nas finale u Šark areni. Je li sve spremno? Da, sve je spremno, mora da bude spremno normalno. Kad je sport u pitanju, arena, Beogradska arena, Šark arena je sportska arena, zato je napravljena baš za ovakvu vrstu takmičenja. Normalno ima i drugih događaja, ali nama nije teško da pripremimo događaje tako tipa. Imali smo skoro, prvo smo imali rukomet, pa onda futsal, pa onda sutra smo imali koncert, tako da tehnički ona i osoblje u stvari koje je obučeno, ono to može da napravi čak i teren i tako dalje. Tako da je potpuno sve spremno, tamo je Košarkaški savez Srbije koji vodi računa o tome, o ovim ostalim stvarima i tako dalje. Mi ćemo pre toga imati jedan veliki događaj, rođendan 202-ke, jedna od simbola ove velike matične kuće i odmah posle toga ćemo ući u košarku. Dakle, za sve. Parket je spreman za sve. Parket je spreman za sve. Kada ste stupili... Daske koje živo znači. Daske koje živo znači. Kada ste stupili na dužnost, rekli ste da Zvezda i Partizan treba da utakmice Evrokupa igraju u areni. Zašto? Pa, radi se baš o podizanju standarda. Nešto kog sam čuo malo pre. Euroliga, odnosno Jordi Bartomeu, EKA, ta privatna firma, da kažemo, odavno podiže standard i oni se, ja pričam, to je već dugo godina, približavaju se tom standardu NBA. Oni će tražiti velike arene, tražit će drugačiji sadržaj, tražit će specifičan sponzorski pool, tražit će što li da utakmica traje 3 sata, kao što treba. To je jedno onako gde možete da zaista izvedete nekog i da mu priuštite jedno specifično zadovoljstvo. Samim time je i skuplja karta.
U tom nekom kontekstu mislim da se sve skuplje i skuplje, pravi se to je Liga za bogate, i Partizan i Zvezda već, ja kažem, od prošle godine su Zvezda prirodnim putem, tako što je osvojila ABA ligu i igraće Euroligu, a Partizan već tim ugovorom koji je potpisao sa Arenom od petogodišnjim, već aplicira za taj valid kart, odluči se 27. ne znamo šta će biti, ali i da ne bude, i za Partizan i za Zvezdu je važno da odigraju pre što više publike, radi se o promociji košarke, radi se o kvalitetnoj košarci i radi se o timovima koji će proći ovde, da ne pričamo Real Madridu, Barceloni, normalno CSKA i bivšim prvacima Evrope, tako da je strašno bitno da ne da se dodvorimo Eki, nego jednostavno da pokažemo da smo mi zemlja košarke i da možemo da se kultivišemo samim tim standardi vodi, kultivizaciju publike, edukaciju posebno tipa i neke tehničke standarde koji su za Arenu izvodljivi, za drugi ne znam da li jesu, ali to je skupa jedna priča za bogate klubove gde će se na kraju jednog dana deliti TV prava, gde je ozbiljan novac u pitanju. Ozbiljan novac je u pitanju. A šta danas radi Goran Grbović, osim naravno ove titule koje sada imate? Da li ponekad uzmete loptu u ruku? Goran Grbović uzima loptu u ruku, imamo kancelari i stalno je pipkam. Međutim, imam i rukometno. Rukometno. Da, ali evo, Arena je onako zahtevan objekat. Nemo što je strateški, zahtevno je u smislu održavanja, zahtevno je u smislu kada neko dođe i traži vam nešto što i može da ispunite, pa sad gledajte koliko je to komplikovano, da izvedete koliko je skupo ili jeftino i tako dalje. Tako da ovog trenutka ja funkcionišem kao što će funkcionisati Marina Maljković i naša košarkaška reprezentacija. Korak po korak. Znači, utakmica po utakmica. Pobeđujemo, ali kad dođemo finala, onda ćemo da brojimo zlatne medalje. E pa neka tako i bude. Držimo našim devojkama naravno palčeve i vama. Imamo još sa vama tema za razgovor, o tome ćemo drugom prilikom. Hvala. Nećemo zaboraviti ni onu vašu utakmicu kada ste igrali za Borac iz Čačka protiv Partizana pa kad ste sedeli na klupi. Posle pogodaka mnogih pričat ćemo o tome. Hvala vam mnogo.